reci Dunav kod Marine Karobrme nedavno je nađeno oko 200 kg uginule ribe. Upravo na tom mestu izliva se tri kanalizacije. Ko je kriv za to? Društvo je krivo, krivi smo mi kao pojedinci. Ja I dalje ono sam zastupnik teorije da ako baciš ti papir jedan jedini, onda je to jedan papir više negde na ulici. Pa kao ako smo svi dovoljno samosvesni da ne uništavamo ni ovaj grad, ni ove reke, ni ovu zemlju u kojoj živimo, možda bi se nešto drugačije dešavalo. Tako da mislim da je to tih 200 kila tek početak, ako nastavimo ovako. Kako bi ti to rešio? Kakve bi mere preduzeo? Pa ja sad ne znam kako to tehnološki ide, to kao kanalizacija u reki I tako dalje. Očigledno je to neminovnost u svim gradovima. Ne znam sad kako je po Evropi, kako su rešena pitanja kanalizacije, ali kod nas sve ono što mi proizvedemo ide u te reke, što mislim da nije dobro generalno. Ja sam uglavnom putovao po zemljama gde protiče ova reka. Tako da je Dunav koje kude čistiji negde u nekim drugim državama nego kod nas, što mi je žao. A pogledajte kako lepo, mislim. Ja sam živeo čak jedno vreme u Zemunu na samoj obali, preko puta ratnog ostrava I divan je osjećaj kad prosto prođeš pored reke, ali te onda smori to koliko je sve ne zagađeno, ne zaprljano, nego samo prosto se ne vodi računa. Mislim da je to ključna reč. Kad bi smo samo malo više vodili računa, ovo bi lepše izgledalo. Šta se krije iza jedne najlon kese? Naftna bušotina. Zapravo mnogo njih. Šalju naftu preko naftovoda sve do rafinerije gde se pretvara u polietilen, glavnu sirovinu koju koristi fabrika Kes. Kamionima se razvoze po prodavnicama, a potom I deponijama, zatrpavajući nas sve više I više. Zato koristite Ceger, mnogo ekonomičniji, lepši I brže razgradljiv. Ja sam Miki Damjanović, vi gledate Exit u pokretu I gledate spot DLM Prolećni dan. Gledno da riba ne radi ovde. Menjam lokaciju. Pitanje je gde u Beogradu naći zdravu ribu. You know you want it. Come and get it. Madonna, uživo u Beogradu. Stikljeni Sweet Tour, 24. avgust, Ušće, Madonna I specijalni gost Paul Oakenfold. Karte u prodaji na geekstix.com I u filijalama Erste Bank. Madonna, u produkciji Live Nation and State of Exit. Više informacija na madonna.com, album Hard Candy u prodaji.